nikakvog gašenja, ja mislim da sam vam odgovorio. Mi smo pred ove izbore objedinili snage, priključili se Srpskoj naprednoj stranci i sada smo jedan, da kažem, organizam ili jedna organizacija. Šta će biti u budućnosti, potom potom. Ja ću biti nosilac lokalnih izbora i kandidat za gradonačelnika, a što se tiče parlamentarnih izbora imat ćemo dva kandidata, jedna je tu, a druga je gospođa Milena Dimitrijević, naš lekar-pedijatar, koji je predlog naš, odnosno koalicije za Pirot, i mislim da je to takođe jedan, ne bih rekao ustupak, nego jedna šansa nova za grad Pirot, ima dva poslanika. Ja se nadam da će postati poslanici i da će doprineti takođe ovoj dobroj saradnji sa republičkim vlastima.